javi se, Marija. Ne mogu. Marija, javi se 100% za tebe. Da. Dobar dan. Da, tu je samo malo. A za mene? Da. Maco, u 9 je slobodan teren, da. Ekstra mi odgovara, vidimo se. Pa Marija, šta radiš, to znači ti šta je ovo? Telefon. Da, telefon, ali kakav telefon? Bežični. Bežični telefon marke Vojt, koji sam platio suvi zlatom da bi ti mogla da zoveš koga hoćeš kada hoćeš, odakle hoćeš. Da, ali ja ne razumem u kakvoj vezi taj bežični telefon marke Vojt. Vojp. Svejedno, i moja navodna afera sa poštarom za kome ti apsolutno nepravedno tužeš. Dobro, Marija, ima li možda neka od tvojih koleginica ovakav telefon? Dušo, ja nemam koleginica. Ja sam etnomuzikolog bez zaposlenja, zaboravio si je. Nisam zaboravio, mislio sam da li možda neka od tvojih drugarica ima ovakav telefon Vojp. Ja sam žena uspešnog biznismena i veoma sam srećna zbog toga. Iako imam veoma traženu i popularnu profesiju, ja nikada nisam bila zaposlena. Moj muž mi je svojim vrednim i požrtvovanim radom obezbedio udoban i lagodan život kao i bežični telefon marke Vojt, o kome moje prijateljice mogu samo da sanjaju. Zadovoljno. Dobro, Marija, zašto mi onda radiš ovo što mi radiš? Ja nisam bila s tim prokletim poštarom i prestani više da me maltretiraš, iako imam puno moralno pravo da budem sa čitavom poštanskom organizacijom. Gric! Evo kažem. Sad ćemo. Da je muškarac predmet ženinog prezrenja. Sad ćemo da vidimo. Ispoljava se na udaljavanje i zapostavljanje. Alo. Muškarac se osjeća usamljen. Možete... Prijem! Da, možete doći, sve je spremno. Sve tačno. Prijem! Sad ćemo. Većina gnevnih žena spada u nula. Postupao po naređenju i ulazimo u vašu stambeninicu. Prijem! Prijem! Zašto je policajac u našoj kući? Radi. Marko! Jeste dobro, Marko? Pa Marko, ako se dobro, pređemo na sljedeće. Okupili smo se ovdje da na jedan pre svega civilizovan način utvrdimo istinu, koja glasi... Da istinu koju si ti izgleda već utvrdio. Ja, Marija, ovo od tebe nisam zaslužio. I zato ću ja sa njega lepo da... zadavim, pa da... Bori se, momak nije ništa kriv. Pa šta i da sam kriv? Zašto me juče prebilo ono čudovište? Kako čudovište, sram te bilo, koga naziva čudovište? Za onog divnog sportistu! Bori se, Marko! Ostavi Marka na miru, pa ništa nije kriv, Bori se. Neka, Marija, ostavit ću ja vas na miru. Kud si ti pošao? Ko ti je dao dozvolu? Miči svoje ruke s mene. Ko si ti meni da naređuješ? Ko sam ja? Ja sam tvoj prijatelj, Marko. Pre svega prijatelj. A onda sve ostalo. Zašto ne odeš negdje da se izlečiš? Da nije tebe ne bi ni bilo ovog... Idi u skupa! Od čega da se izlečim? Aleksa, znaš ti od čega ne pravi se lud. Ne znam, ti mi reci. I vi ste ovakvom čovjeku poverovali, gospodine. Čekaj, pošto da ja tebi od... A kakvom to čoveku, Marko? Šta sam ja, nekakav monstrum? Da nema možda 4 noge i 2 glave, ili? Dosadan si. Dosadni si od onog filma koji smo gledali zajedno. Jesi. Hvala ti, molim, hvala ti. Meni je to bio jedan od najlepših izlazaka u životu. Pa nije ni čudo što nam je kriminal u porastu. Kad imamo takvu policiju. To nije tačno. Jeste. To je nizak i podeudarac. Ja se pošteno bavim svojim poslom. Jedino što tebi uvek progledam kroz prste. Pravim se da ne vidim, da vadiš iz te tvoje torbe kad i koliko stigneš. Lopurbo! Aki, pa ja sam to redovno odrađivao. Pa da. Ti si sa mnom bio samo iskoristi. Ama ljudi, dosta više, dosta! Vaše ljubavne probleme rešavajte van ove kuće! Ovdje sam se okupili da rešim moj problem. Dakle, nastavljam tamo gdje sam stao.
Mirno. Da li spavao sobom? Borise, zar nije bolje reći stupila u intimne odnose? Vidiš što je glagol spavati, ona nije u dovoljnoj meri određena. Nemoj, misliš, mogli ste samo malo da prilegnete posle ručka, da otvorite, da pristupite u prileganje, a? Tako je, evo ruka! Marš! Ono, bilo više to kuranja ovdje nije. Bilo je. Prije. Znao sam ovaj krpljeni, ono mi je bio zumljiva, a ono poriče, da? O, poriče, ja prvi put čujem od tebe. Ma ljudi ovdje reću čistom nesporazumu. Da. Kažete ma... A crveni veš? A crveni veš? Kakav crveni? Kakav crveni veš? Od čiste kineske svile. Marko Od veš? koga ja više ne mogu da spavam. Jel? Bezgrešni anđele. O kakvom crvenom vešu je reći? Ma nema nikakvog crvenog veša, priča gluposti. Čuti, prijem! O tonjem ženskom vešu koji ste vi. Ovo je ovdje donosim iz putovanja po inostranstvu. Marija, imaš li ti takav crveni veš? Opa, a ne možeš da se setiš jeli? Imaš li takav veš ili nemaš? Ili se vrlo dobro sećaš, samo ne znaš kome si ga poklonio, a? Poslednji put te pitam, ili imaš? Imam čitavu kolekciju! Znao sam! Aki! Crveni veš! Nisam nikako mogla da mu oprostim. Zar ja nemam nikakav crveni veš? Pa onda... Onda je stvarno bio nesporazum. Eto, Aleksa, stigla vam je poseta. Ja sam Jelena, honorarni saradnik ove zatvorske ustanove, psiholog. Nadam se da niste razočarani, možda ste mislili da je rodbina. Da počnemo. Rekli ste psiholog. Da. Pilule. Molim? Da li imate pilule? Kako? Bilo kako. Za smirenje, za spavanje. Ovdje nam nikakve ne daju. Ne, nemam pilule. Kud su pilule zabranjene? Dajte mi jednu, molim vas. Samo jednu. Ne. Molim vas, samo jednu. Rekla sam ne. Neću sređivati! Dobro, daću vam. Dobro, Aleksa. Da li ste vi kukavica? Jes. Kada sam mogao da ga ubijem. On to nije zaslužio. Bio je dobar momak. Da li mislite da su vama sada lađe potonule? Dobijete razgovor, hranu, čak i da pokušate samoubistvo? Čuli ste za to? Jesam. Zašto odmah ne pređete na stvar? Na tu moju falinku zbog koje sam i dospeo ovde. Ona vas sigurno najviše interesuje. Ne, ja vaše opredeljenje uopšte ne bih nazvala farinkom. Sve se plaši. On je samo uzrokovalo taj tragičan događaj zbog koga ste i dospeli ovde.
Znate, to je kao... Zašto ste tako odbojni prema meni, Aleksa? Evo koincidencije. Baš pre 15 dana u mojoj ordinaciji bio jedan mladić čije seksualno opredeljenje slično vašem. Zaista? Da. I? Šta je bio njegov problem? Višak sreće u životu, kladim se. Nije mogao da se opredeli, eto to je bio njegov problem. Ja nemam tih problema. Žao mi je. I on je tako mislio, ali ne zadugo. Šta ste mu uradili? Treba naleteti na pravu ženu. I? Šta je onda bilo? On je bio oduševljen što sam bila tako otvorena prema njemu. A onda je počeo da se koleba! Ne samo da se koleba, nego i da preteže na drugu stranu! To su najobičnije gluposti. Kako je on izgledao? visok, crn. Crna kosa, crne oči, brada 2 dana. Tako nešto. A ime? Kako mu je ime? Ime... Janko, Branko, Marko. Rekao si Marko! Rekao sam i Janko i Branko. To je on. Ko? On se utroba tako ponašao. Kolebljivo. U početku je sve bilo divno. A onda je počeo da se koleba. Ti! Ti si sve kriva! Zato što ako se ne sprezi, ja ću za ti strašno. Zovi! Baš me briga! Samo polako. Moj život jednako više ne vredi 5 para! Uvijek sam se osjećao kao jedna velika i nepopravljiva istorijska greška. Ja sam davno mrljavo svetlo u policijskoj tradiciji ove zemlje. Šta vam je, Aleksandar? Evo, uzmite još jednu, to će vas smiriti. Uzmite. Što radite to? To će vas ubiti! Straža! Straža! Gde ste za ime Boga? Popio uz usludu sedativa, moramo da ga vodimo na detoksikaciju! Straža! Gospodine direktore, zaista vas imate u subotu teniski turnir i zove vas gospodin Jovanović. Da li treba još nešto, gospodine direktore? Ništa ne. Dobro. Osim, Da. ako bi mogla na kratko da ostaneš. Mogu. Samo malo. Slušam. Evo ovako. Ne, nema ništa da pišu, hoću samo nešto ti kažem. A što ne priđeš malo bliže, nekako si mi daleko. Pa mogu ja i odavde. Da li možeš i odavde? Pa mogu. Ostalo. Ako ti nije neprijatno. Nije meni neprijatno, nego sam ja mislila zbog vas. Ne, nije prijetno, nego ne bi da me pogrešno shvatiš da te deram na sto, pa da... Ali ako vama neprijatno, ja mogu... Nije, tebi udobno. Jeste, Ovako. Vidiš, ja kao prvo moram da ti se izvinim. Zašto? Zato što sam ružno govorio o tebi. Meni? Da, ti znaš kako je meni u kući loša situacija. Žena me vara. Pa da, to je valjda bila cena koju sam morao da platim. I sama znaš koliko imam obaveza i ovde na poslu, i u klubu, i u stranci. Jeste, a vi kad biste pomislili da je uzvratite, vi ne biste imali kada. Eto to. Zato sam ti ja izvao, vidiš, čim sam ja saznao da ona radi to što radi, ja sam joj rekao da isto to i još 100 puta gore, ja radim sa tobom. Izvini.
sam momku rekla da se to isto radilo sa vama. Izvinite. Oprostite mi. To nema nikakve veze sa vama. Znate, ja sam samo jedna glupa sekretarica za koju svi misle da spava sa svojim direktorom. Dobro, Nevena, nemoj tako. Da sam ja na mjestu tog dečka, ja bi se ponosio to. Mada, mislim da i ovako imam razloga da se ponosim, a? A kako to mislite? Pa mislim, posle svih ovih priča ja nešto i nisam siguran da mi nismo bili zajedno. Ja. Znate, kad god vas pogledam, imam neki osjećaj stida, neprijatnosti. Kao da smo već 100 puta to radili, jel da? Jeste u ovoj kancelariji. A on 100. Što pričaš, Nevena? Mislim da ti i ja u posljednje vreme mnogo pričamo. Ajde, da više ne pričam uopšte. A, recimo, pričam.